Mi o ovoj temi pričamo i u studiju. Među nama su novinarka Nedeljnika Vreme Jovana Gligorijević i građanska aktivistkinja Aida Ćorović. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu. Hajde da se oslonimo na prilog i da pričamo i o poslednjim dešavanjima, ali i o svemu onome što se zapravo dešava u poslednjih 1,5 dana i koje su ključne tačke toga što se dešava u poslednjih 1,5 dana. Mi kao da sve vreme imamo, što je i normalno, nekakav talas, odnosno plimu i oseku. Više puta su se desile neke ključne tačke koje su i uzdrmale društvo i pokrenule ga. Pokrenule su ponovo i represiju. Dakle, tu mislim i na pešačenje, ono prvo pešačenje studenata, i na 15. mart, i na 28. jun, naročito na događaje nakon Vidovdanskog protesta, na 1. novembar, na početak štrajka glađu. Dijane Hrke, da. Dijane Hrke, tako je. Dakle, da li mi sada ponovo prisustvujemo nečemu takvom, nekoj tački, nekoj prekretnici? Šta je to što vi, recimo, Jovana, vidite u poslednjih nekoliko dana? Pa kad pričamo o poslednjih nekoliko dana, pre svega moramo da pričamo o onome što se u utorak uveče događalo ispred rektorata, zapravo onome što se cijelog dana događalo u rektoratu, šta je tome povod i kako su građani reagovali. Vi ste sada pomenuli ove neke ključne tačke, međutim mi zapravo možemo da uhvatimo neki ritam, jer ne radi se samo o tome šta ovaj studentski pokret i pobunjeni građani, ajde to tako nazovemo, radi, već i šta radi režim, pa izaziva te talase koje ste pomenuli. Dakle, ukratko, sve ono što se desilo staje u jedan tweet, ne mogu da se setim čiji. UKP je ušla u rektorat, a izašla iz predsjedništva. Mislim, ozbiljan je autogol vlast sebi zadala u utorak odlukom da na onakav način, sa sve kamerama koje to uživo prenose, Informerom, koji je definitivno postao organ vlasti. Više ne možemo, mislim, nikad nije ni bio medije, ali ne možemo da ga nazovemo paramediji, ni prodržavni, prorežimski tabloid. Ne, brate, organ vlasti, imate direktan prenos upada policije u rektorat. Ozbiljan autogol, jer ono na šta nisu računali jeste da će građani u onom broju doći, pre svega studenti, a potom i građani, da brane univerzitet. E sad, šta građani tačno brane? Naravno da brane jednu instituciju koja ima 220, čini mi se, godina istorije, najstarija visoko obrazovna institucija u zemlji, ali tokom ovih 1,5 dana taj univerzitet postao je simbol otpora i simbol svega onoga čistog, zdravog i, ajde da kažem, lepog i hrabrog što ustaje protiv ovog režima. Gde vidimo nedostatke, možemo kasnije, mogu ukratko odmah, ali da ostavimo nešto iza posla. Hajde onda samo da se zadržimo na toj večeri. Kažete, građani su se u velikom broju pojavili i okupili. Zašto je baš taj događaj proizveo toliku solidarnost kod građana? Mnogo toga se dešava i na dnevnom i na nedeljnom nivou. Ako pogledamo, recimo, samo poslednjih nedelju dana, od te slike pločnika ispred Filozofskog fakulteta, upada UKP-a, prenošenja medija i izbora u nedelju, zašto je ovo trenutak kada se oni okupljaju u tolikom broju spontano? Mislim da ima puno razloga zašto se to desilo. Nekako je pre svega užasna, tragična smrt te devojke. Nekako čini mi se da je triggerovalo, da to bude kao razlog, navodni razlog da upadne ovako, da se napravi cirkus. Jedan od tog događaja i da zapravo nikome iz vlasti, od strane policije, zapravo je jasno iz UKP-a da uopšte da njih nije briga za tu mrtvu devojku. Šta se zapravo desilo, ne zanima ih istina, već je ovo bio povod da se uđe u pre svega Filozofski fakultet, a potom i u rektorat, da se na sve moguće načine udari svom snagom na, ajde da kažem, najvećeg, uslovno rečeno, neprijatelja vlasti. Ali ja imam potrebu ovde da ne samo o ovom događaju govorim. Meni se čini da mi stalno upadamo u jednu klopku koja nije dobra za nas, nije dobra za građane, da gledamo pojedinačno situacije i pojedinačno slučajeve i to je kao kada bi hteli iz jednog frejma da objasnimo jedan film, da ispričamo sve o jednom filmu. To prosto nije dobro, nije pametno, nije u redu na kraju krajeva, jer
i vi ste dobro rekli, zapravo građanski bunt ne samo u Srbiji, neko ko se bavi sociologijom, ko se bavi, da kažemo, teorijama organizovanja i buntova, možda on kaže da zapravo buntovi i reaguju upravo tako kako ste i vi rekli, kao plima i oseka. Ja zaista, kada govorim o ovih poslednjih, pa sad bezmalo godinu i po dana, ne mogu da ne kažem da protesti u raznim oblicima, raznih intenziteta, na različite načine organizovanih, ne traju već, ajde da kažemo, poslednjih 15 godina vrlo intenzivno od kako je ova stranka na vlasti, a onda traju i pre toga. Ja sam aktivistkinja punih 35 godina, dakle, ovi mladi, i sada neko kaže studenti su nas probudili, možda nekoga jesu, neki od nas nisu, neki od nas su budni prosto desetinama već godina. Dakle, oni stoje na našim ramenima. Upravo kada govorimo o 1. novembru, treba prosto se ogrešimo često ako ne kažemo o grupama stavi sviće. Prosto nije u redu, nije korektno. A mi, da kažemo, s početka 90-ih, jedan moćan antiratni pokret koji, nažalost, nije mogao da uradi mnogo toga iz raznih razloga, da se prosto ne bavimo, nema ni vremena za tu vrstu analize, mi pak stojimo na ramenima onih koji su bili na protestima 68. Oni pre toga stoje na ramenima ljudi iz Partizana i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, strašno je važno da govorimo o kontinuumu. I ono što je, po mom mišljenju, ključno, nekako zaboravljamo, i razumem, naravno, da smo mi ljudi nestrpljivi u nekih svojih 70-80 godina života, hoćemo da vidimo odmah sve, da je rešeno, da je sve završeno. Niko nam nije to obećao. Niko nam nije to obećao. Nekako, važno je da razumemo da je sve u procesu. Sve je u procesu. Da li taj proces ima epilog? Vi kažete da ovo je jedan kontinuum koji mi živimo generacijama unazad. U redu. Ne želim da analiziram film iz jednog frejma, ali hajde da se samo osvrnem na jednu ključnu tačku. Nakon ovog protesta 28. juna, za 7 dana bilo je 14 krivičnih prijava protiv počinilaca, a koji su deo policije ili BIA. Dakle, šta to govori? Prosto, je li to najzaštićeniji sloj društva, pošto mi o najzaštićenijim uvek pričamo kao da su funkcioneri? Da. Mislim, opet nekako mi se nekako zaboravlja. Mi vidimo to. Vidimo nekako vrh ledenog brega. Vidimo da su neki ljudi pretučeni, uhapšeni i tako dalje. Ono što ne vidimo, a što je zapravo ključno bitno, makar je to moj stav, jeste da kroz ovako užasne situacije društvo sazreva. Građanska svest sazreva. Srbija se toliko promenila dramatično u poslednjih godinu i po dana i opet naglašavam i podvlačim, to jeste kumulativni efekat. Mi smo imali 1. 5. oktobar i 6. o kome toliko čeznemo i toliko govorimo kako nam se nije desio, i to treba da nam je naučena lekcija. Dakle, to je kao da smo, ja često volim da govorim u slikama, i to je kao da smo radili u polju celog dana, došli smo blatnjavi, oznojeni, prljavi i stavili smo belu košulju. Mi negde tada nismo imali suštinski promenu svesti. Nama se sada upravo dešava promena svesti. I to je, zato traje malo sporije, ali je mnogo dublje i mnogo je važnije to što sazrevamo kao društvo, pre svega kao građansko društvo. I kako kaže, recimo, Carl Gustav Jung, samo kroz situacije kada ste strašno van zone komfora, kada vas život zaista lupi nogom po glavi ili motkom po glavi, vi ste ljudsko biće, ne samo mi u Srbiji, nego je to prosto odlika ljudskih bića. Spremni smo da se menjamo i da učimo samo kroz teške situacije. I mi sada prolazimo kroz jednu takvu vrlo tordirajuću situaciju, ali neverovatno brzo učimo. Jovana, da li vi mislite da se ta promena svesti društva dešava ne na nivou onih koji su bili na Studentskom trgu broj 3 pre 2 večeri, nego prosto na nivou cele zemlje? Ako mi imamo UKP koji kao u jednoj režiranoj predstavi ulazi u zgradu rektorata, a to prenosi jedan medij, bukvalno kada je u pitanju predstava, neko ko živi van Beograda ima pristup samo tom mediju. Kako se onda njegov svest menja? Ne mora nužno da ima samo pristup tom mediju, ali i tekako može i taj koji živi van Beograda da bude ljut i besan, jer nisu samo u Beogradu. Šta više,
Mi kad pogledamo, dakle, imali ste vi na vašoj televiziji dokumentarac o policijskoj brutalnosti u Valjevu, pa šta se događalo u Užicu, pa Novi Pazar, pa u svakom gradu, osim u Kragujevcu, pošto se odande, moram da kažem, tu stvarno nije bilo nekih još uvek incidenata. Ali, naravno da će ljudi pre svega biti besni. I ja stvarno ne želim da razmišljam više ni da govorim o onima kojima je Informer jedini izvor informisanja. Stvarno mislim da za to nema više izgovora, jer svako ima neku mladu osobu, nekog studenta, nekoga u krajnjoj liniji, ko dobro vidi šta se događa, razmišlja drugačije i ko može da ga uputi i da mu objasni kako se, uostalom i ti ljudi vide kako žive. I ako pričamo o, dakle, ne bih ni ja da objašnjavam cijel film iz jednog frejma, ali ajde da ovako zamislim. Evo, u poslednje vreme baš mnogo slušam razne istorijske podcaste, istorijske emisije i često kad ih slušam zamišljam kako će za 10, 20, 50 godina zvučati epizoda o ovome što se nama sad dešava i zapravo ovo ne počinje 1. novembra 2024. Čak ni ovaj talas protesta ne počinje 1. novembra, odnosno 5. novembra 2024. već leta 23. kada imamo velike proteste protiv Rio Tinta. Pa onda možemo da se vratimo i u maj 23. Dakle, ova zemlja kuva već duže vreme i ja se sećam tog leta 24. kada su baš bili veliki protesti protiv Rio Tinta, da se već prvi put pričalo u ovim krugovima kojima se mi krećemo o tome da ovaj režim lagano ide ka svom padu. Nismo mogli da znamo kad, šta, kako, niko nije naravno mogao da predvidi pad nadstrešnice, niko nije mogao da predvidi da će igrom slučaja doći do napada na studente FDU-a i da će iz toga izrasti ovo, ali apsolutno se slažem sa Idom da ovo apsolutno jeste proces. Kad je nešto proces, a mi smo u sred tog, mi ne možemo da ga sagledamo ni iz ptiče, ni žablje perspektive. Mi smo u sred njega, mi smo deo tog procesa. Dešava nam se, aktivni smo učesnici u njemu. Mi ishod ne znamo. Nama je pre ovih izbora u ovih 10 lokalnih samouprava izgledalo kao da je opet sve umrtvilo se, ovo, ono, pa evo sad, jer ti izbori i sve ono jezivo nasilje su podigli ljude, a onda se desi utorak ovo u rektoratu i nemojmo ni da posmatramo ta dva događaja odvojeno. Čini mi se da je dobar deo ljudi došao ne samo zbog skandaloznog upada policije u rektorat, nego i da iskaže svoj bes i frustraciju zbog onoga što se u nedelju dešavalo širom Srbije. Vi kažete sada mi smo u sred tog procesa. Vi kao novinarka ste bukvalno u sred tog procesa. Pa smo videli napade na novinare u nedelju, skoro 20 napada, više od 100 napada od početka godine. Juče ste bili ispred predsjedništva upravo zbog tog skupa solidarnosti sa novinarima koji su 29. marta izveštavali sa izbora, ali i prosto sa svima onima i građanima, i aktivistima, i novinarima, medijskim radnicima koji se non stop napadaju. I onda se nakon toga obrati, odnosno oglasi Ministarstvo informisanja, kaže osuđuje napade, ali poziva novinare da ne targetiraju vlast. Ja bih pozvala ministra Bratinu da prvo nauči šta mu je posao. Ja se izvinjavam, mislim, pošto smo kolege s istog fakulteta, ali ja eto naučila. Mislim, ako je uopšte bitno, on je, eto, igrom slučaja godište moje majke videla sam u profesionalnoj biografiji, pa kad sam stigla ja da naučim, pri tome samo da uđe u zapisnik da ja, ne da nisam više mlada, nego baš nisam mlada. Tako da nek nauči prvo šta je posao medija, nek pročita Zakon o informisanju. To je čovek koji je na dan kad je preuzeo funkciju rekao morat ću mnogo propisa da pročitam, da vidim. Samo što je rekao da vidim gde sam došla. Sad ja parafraziram, ali suština njegova jeste bila ta. I više mi je zaista, i to, mislim, pozivaju se novinari da ne targetiraju koga? Nosioci javnih funkcija koji su podložniji kritici koji moraju da budu pod lupom javnosti, pod lupom medija. To je elementarni posao medija i novinara. To nam je posao. Nama je posao da budemo čuvari javnog interesa. Na engleskom jeziku postoji jedna grozna reč. Dog watch. To su nam psi čuvari. Mi treba da budemo psi čuvari javnog interesa i da na te javne funkcionere motrimo i da kritikujemo svaku vlast. I ja jedva čekam dan
kad ću moći taj posao da radim, a da niko... I tu, evo, iskoristit ću priliku da skrenem pažnju i ovoj takozvanoj političkoj, parlamentarnoj, kojoj god opoziciji. Ne objavljamo javno šta nam oni rade samo zbog toga što je trenutno odnos snaga takav da su već izgaženi, ali nemoj da kopiraju više ni oni odnos ove vlasti prema medijima. Mi smo mnogo, izbjegavam reč obolelo, mnogo smo se iskvarili kao društvo i mnogo smo zaboravili šta su prave vrednosti. Ajde da povežemo sad sve zajedno. Mi ne znamo i potpuno je pala u zaborav devojka čija je smrt neposredan povod za ove poslednje događaje. Mi nemamo pojma dokle je istraga stigla, ali mi smo videli njeno telo, mi smo videli, čuli njen obdukcioni nalaz protiv svoje volje. Nas koji smo novinari, koji se drže, koji hoćemo da se držimo kodeksa kao pijan plota, ljudi koji misle da nas pitaju najnormalniju stvar na svetu, pitaju, a jel znate, jel pala, skočila, jel ne znam... Pa i da znam, ne smem da kažem. I evo, za još jednu pouku ću da iskoristim priliku. Ne spekulišem, apsolutno ne znamo kako je devojka stradala, ali o pojedinačnim slučajevima suicida se ne izveštava. To što su tabloidi i tabloidne televizije naučile građane da to sme da bude tema, ne sme. I do pre samo 10 godina nije bilo tema. A pogledajte šta se sad radi od jedne pojedinačne smrti koja je, čuli smo danas od profesorke Vesne Rakić-Vodinelić, da ne budem opširna, koja su 4 moguća scenarija. Dakle, nezgoda, samoubistvo, ubistvo i evo sam zaboravila šta je četvrto. Znam da je i mene iznenadilo da ima i neka četvrta opcija sa pravne strane. Znači, ta devojka koju tabloidi, to je toliko kič. Znači, ja bih skrenula pažnju na to da je zlo strašno kič. Jer oni nju oslovljavaju po prvom imenu, ličnom imenu. Ma niste smeli više od inicijala da objavite, a kamoli ime. Pa nama pišu na mrežama, vi ste je ubili, pa njeno puno ime. Mi moramo, kad kažem mi, mislim na medije, na novinar i na aktiviste, da već sada, da ne čekamo da ovo prođe, nego već sada da uđemo u proces edukacije građana šta jeste, šta nije posao medija. Da li biste onda vi, recimo, Aida, nekome danas savjetovali, nekom mladom novinaru, novinarki da upiše novinarstvo, upravo zbog toga što se prema njima ponašaju ili prema nama kao da su u pitanju pokretne mete ili upravo zbog toga što je novinarstvo otišlo u tom smeru, mora da se svi vrate u može i filozofiju, evo, ministar i ja. Mislim, i biti danas novinar, novinarka, biti aktivista, aktivistkinja, biti, u stvari, biti bilo šta. Raditi bilo koji posao, ali evo vidimo akademsku zajednicu, raditi časno, braniti elementarno ljudsko dostojanstvo, braniti esnavsko dostojanstvo, to je danas postalo kao nekakva, ne znam, viteška veština i izgleda u ovakvim okolnostima, u ovakvom društvu, a nažalost vidimo da je to sada i u svetu postaje sve gore, to jeste jedna vrsta imperativa i ja zaista mislim, smem da se kladim da ću Jovanino ime reći, da mi naše živote ne bismo promenile nikad. I sa svim iskustvima i svim lošim što nam se dešavalo da ne bismo promenili. Kao što ima mladih ljudi koji znaju odlično, jasno im je u što ulaze, ali će ući svesno jer imaju, kažem, ljudske časti i znaju da je to njihovo zalaganje, koliko god je teško, da je važno. Sad, govorimo nekako, meni što kaže Jovana, neke poruke, mislim da je važno da damo. Ja ću sad da reći, malo ću biti đavolji advokat i možda se neće svideti. Znam da se neće svideti nekim ljudima ovo što govorim. Kroz ove procese mi zaista sazrevamo, ali je važno da mi menjamo vrednosni sistem. Ja zaista duboko verujem i opet se oslanjam, pošto sam poslednjih godina postala psihološkinja amaterka, da zaista mislim da dobrim delom je istinito da svaki narod ima vlast kakvu zaslužuje. Naravno, dođe loša vlast pa utiče pa pokvari i tako dalje. A ja mislim da zaista naši nesvesni kodovi iznedre kroz vlast sve ono najgore. Dakle, ja zaista ne mogu da se pomjerim s tim da se mi sada borimo protiv Vučića, da se skandira na ulicama Aco Šiptare. Ne mogu da se sa mnogim stvarima saglasim. Evo, pre možda mesec dana sam bila na jednom vrlo važnom panelu u muzeju 90-ih, gde je jedna grupa istoričara radila istraživanje sa mladima koji od 90-ih godinama znaju o Oluji i znaju o bombardovanju.
dok mi ne budemo kao društvo pričali o 90. godinama i šta smo mi kao država, naše vlasti, u naše ime, naše političke elite, vojska, paravojska, policija i tako dalje, šta su učinile po regionu, mi nećemo moći da idemo napred. Jer ja zaista ne mislim da će se promena desiti tako što će da ode Vučić, a da dođe neki isti koji će da kaže da je skandiranje idite na Kosovo i pežorativno da govori o manjinama, pre svega o Albancima na Kosovu, da mrzi Hrvate i da se poručuje da tamo ne treba da se ide, nego da se krene u ozbiljnu edukaciju. Ja sad naravno ovo zaista ne mislim kada govorim, ja ne mislim na mlade ljude, oni nisu ni mogli da nauče gde pogledajte knjige iz istorije. Svi moji prijatelji koji imaju relativno malu decu se hvataju za glavu kada vide taj revizionizam najbrutalniji i najodvratniji. Dakle, mi smo kao društvo veoma kontaminirani i ovo je dobro Jovana zaključila svoje prethodno izlaganje. Mi zaista moramo da krenemo od sebe, od svojih mikrosredina, da sa kolegama razgovaramo o etičkim principima izveštavanja. Ja, ne znam, u svom okruženju, mada sam već i, da kažem, i godine i radni staž, aktivistički, ajde nije on radni, on je aktivistički staž, prosto sam i malo umorna, ali nema prestajanja. Moramo da govorimo o stvarima koje su vrednosno važne. Jer ako taj sada temelj ne iskopamo dovoljno duboko i ne vidimo kakve đubraluke su nam ostavili razno-razni oko nas i smo mi pristajali čutke na tako nešto ili zaista nismo videli, ja ne mogu, kažem, da grešim, pogotovo kad su mlade generacije. Ali danas je sve dostupno na internetu. Nek se mladi ljudi potrude, a mi što je do nas, starije kolege, ja zaista nemam pravo da se sada namećem bilo kom i da kažem hajde ja da vam dociram i da vas edukujem, ali ću rado doći da pričam s mladim ljudima gde god me pozovu i kad god me pozovu. I to mislim da je sada etapa koja je pred nama. Mi ćemo morati da denacifikujemo društvo, da ozdravimo naše društvo i to zahteva zaista da obujemo duboke čizme, da uđemo u septičku jamu ili kanalizaciju i da čistimo onako što kažu do zidova, da ogulimo zidove pa da krenemo ako zaista hoćemo ozbiljno društvo i ako hoćemo da nam se Šešelji, Vučići, Miloševići, Dačići i tako dalje ne ponove. Ali ako mogu samo da, ali to podrazumeva i da čistimo sami sebe, da prepoznamo šta je šešeljizam u nama, jer nismo, i normalno je da ne budemo u potpunosti imuni na to, ali bih da vratim na trenutak sadašnji i da pa manje više isto ovo što ja Ida rekla, ali da probam da objasnim na jedan drugi način. Ako se vratimo 200 i kusur godina unazad. Mi smo država nastala isključivo voljom, zalaganjem i dalekovidošću Miloša Obrenovića, koji je bio izuzetno jaka politička figura. Da ne ulazim sad u trvenja dve dinastije. Onda imamo monarhiju. Dakle, opet taj jedan. Pa dolazi komunizam, dolazi Tito, opet taj jedan. Pa Milošević, opet taj jedan. Onda, mislim, taj period jeste bio kratak, ali hajde da kažemo, tu smo malo videli kako izgleda kad nije taj jedan koji treba da dođe i da nas povede. Onda je došao Vučić koji je baš onako hteo da bude taj jedan. Znači, nije njega narod, društvo, zovimo to, meni je zaista svejedno kako ćemo reći, nego je on došao i rekao, evo ja sam taj jedan, ajte vi za mnom, u provaliju naravno, kad dovedete radikala na vlast, naravno da ćete u provaliju. Zato hoću da vratim na sadašnji trenutak u kom je baš za ovo prevaspitavanje društva sjajno što mi imamo jedan, to je ono kad negativno kažu ljudi bez lica za stojinski pokret. Ne, pa to je sjajno. Pa to je super. Ostatke, restlove ovog našeg mentaliteta mi vidimo u onom klicanju rektoru protiv kog nemam ništa, ali i sam rektor Đokić juče kod naše koleginice Obućine kaže da mene, okej, vidim da me vide kao predsjednika, ali pazite kako on to kaže. Ako društvo i građani budu to tražili od mene, ne bih imao ništa protiv. Ali on o tome više govori kao dužnosti i odgovornosti koje je spreman da preuzme, nego sad da se nametne kao neki lider koji će sad nas negde da povede. Neće niko doći da nas povede, moramo da krenemo sami i mislim da konačno krećemo sami. Hvala Jovani, mislim, ja se izvinjam, meni je to, zaista sam također to htjela kažem, kad govorimo o tim promenama svesti, svako od nas jeste lider u mikrosredini, u svojoj kući. Ali svako od nas kao lider, svako od građana kao lider nasuprot sebe ima ili osobu u uniformi ili osobu bez uniforme, ali sa kapuljačom na glavi,
koja prosto ne deluje mi da se toliko zalaže za demokratske vrednosti da ne. ili da se Naravno bori da ne. na demokratski način i onda to kod građana izaziva i bes i ta skandiranja o kojima govorite. Dakle, ako sa jedne strane imamo tu akademsku zajednicu, sliku i priliku obrazovanja, imamo starije sugrađane, imamo decu koja su bila pre 2 dana na ulici, sa druge strane imamo naoružane batinaše. Dok se ne desi ta promjena svesti koja je proces, u čemu je onda ključ? Je li u masovnosti, je li u istrajnosti, je li u nečemu trećem? Šta je to što podveđuje nasilje? Sve to zajedno, ali pre svega istrajnost i hrabrost i mislim da su građani zapravo u nedelju poručili Aleksandru Vučiću da ga se ne plaši, jer svaki od onih batinaša je samo jedna, mislim, grozno se osjećam kad dehumanizujem, ali sami su sebi to uradili kad su pristali da budu pioni kojima on upravlja daljinski preko svojih onih koordinatora okruga. Da li mislite, pitanje je za obe, da ipak među njima ima ljudi kojima je bilo neprijatno što moraju tu da budu, koji imaju u sebi neko zrno časti, da je nekome nije bilo u redu što se nalazi u tim redovima, kordonima? Ja mislim da su imali zrno časti da ne bi bili tu. Naši bi način da ne budu u tim kordonima. Za mene je jako važno da pokazujemo i sebi, ali pokazujemo i celom svetu da mirnim putem, da kroz istrajnost, kroz jednu upornost i hrabrost i solidarnost, da brinemo jedni o drugima na ulicama, da pokazujemo neke osobine koje su zaista osobine najvećih lidera. Zato i kažem da ja sada vidim ne jednog lidera, ne nužno rektora Đokića. Među mojim prijateljima ima desetine lidera za koga bih ja od svakog od njih mogla da kažem obe ruke u vatru da stavim i da bih želela jednog dana da me predstavlja poput, ne znam, naših drugara iz fronta u Kraljevu i, ne znam, Bravo iz Novog Sada. Znači, to pogotovo među mladim ljudima. Ja sada zaista vidim ozbiljne heroje koji strpljivo ulaze u neverovatno komplikovane, teške situacije. Gledala sam, evo, Lazara Dinića, baš pre nego što smo ušli, taj mladić koji deluje kao jedan umetnik, deluje tako nežno. Vi vidite da on iz dana u dan, iz sata u sat postaje jedan neverovatan heroj. I ja, dakle, kroz svu ovu borbu, upravo ono što sam malo pre rekla, profilisali su se neverovatni i lokalni lideri. Mi pogotovo to nekako nam često pobegne da nema grada, mesta, sela u Srbiji gde sada ne postoji makar jedan ili grupa nekih heroja koji čine čuda u svojim mestima. I u tom smislu ja sa punim poverenjem i sa zadovoljstvom, koliko god da je teško i koliko god da je užasnih situacija koje prolazimo, i ta policija, i ti kordoni, i sve to, ja sa toliko mnogo ponosa sada gledam na Srbiju i zaista mogu da, to sam više puta govorila, čini mi se da nikad nisam bila ponosnija. Ja nekako sam uvek sebe videla kao Jugoslovenku. Sada, ovih poslednjih 1,5 godina, ja zaista s puno ponosa mogu da kažem da sam građanka Srbije i da stojim iza. Meni je taj nacionalni osjećaj etničke, kako god, patriotizam, brate, lepo ima reći. Nekako konačno se uskladio sa onim što se dešava u ovom društvu, jer ga imam, ali nekako uvek sam onako, hoću ja da budem ta reprezentkinja srpskog naroda, a ne znam, Amfilohije i već šta smo već imali od tih. Ali da se vratim na ove koji, pitali ste, imali u njima zrna časti, da skratimo. Nema. Mi smo sad u situaciji, s jedne strane su oni, s druge strane smo mi. Sve što je u policiji bilo časno, od jula više nema. Više nema i imamo indicije, nemamo potvrde da su u nedelju bili ispražnjeni zatvori, da su došli, znači najgori su udarili na najbolju u našem društvu. Šta onda nosi to sutra? Ko se lomi moralno, mi znamo da bi ova strana koju očigledno zagovaramo, i Aida i ja, dobila većinu, neki koji su tamo moraju da pređu ovde. Izvolite, uvek su im široko otvorena vrata i to se već dešavalo. Ali znate šta? Mnogo je ljudi tokom prošle i ove godine, neću da pričam o ovima koji su ostali bez glave,
koji su izgubili živote, ali izgubili su poslove. Odbili da idu u Ćacilen pa ostali bez posla. Bivaju kažnjavani zbog toga što su na odborničkim listama na lokalnim izborima. Znači, dobijaju otkaze. Mi smo zaboravili na onu doktorku koja je bio proterana iz Srbije zato što je zbog postova na Instagramu. I sad treba da razmišljam ima li zrna časti u nekome ko ponese sekiru i krene sekirom na našu koleginicu Zoricu Popović, na Lazara Dinića, na Ivana Bjelića, na Darka Gligorijevića iz Umera. Pa više, prosto empatija mora da ima granice, inače ćemo tolikom empatijom i razumevanjem sami sebe pojesti. A ideja je da opstanemo. Ja bih samo da kažem, ovo je nekako za kraj, čini mi se da je dobro kad me pitaju zašto sam toliko stalno, hronično optimistična. Ja uvek citiram čuveni deo iz Geteovog Fausta. Zlo je ona sila koja uvek razara da bi novo i bolje stvorila. Ja zaista mislim da kroz ove paklene godine mi kao narod odrastamo i učimo neverovatne stvari i postaćemo najbolja verzija sebe. Čitajte Fausta do tada. Hvala vam mnogo što ste I do Siteja. Hvala mnogo što ste bile moje sagovornice. Hvala vam. Jovana Gligorijević i Ida Ćorović su govorile za naš program. Pravimo kratku pauzu, brzo se vraćamo. Budite među nama.